Možda se javi. Muška ekipa zadruge sinoć se okupila u dvorištu da malo pročeskaju. Filip Đukić, Branislav Radonić, Brendon, Matea Matijević i Gagi Đugani, te su zadrugari pokušali da izvuku od Gagija šta mu u rodbinskom smislu dođe Dita Radinović. Podsjetimo, Dita je i dalje rod porodici Đugani, pa Gagiju ne treba zameriti što može tačno da odredi šta su u srodstvu. Šta ti dođe Dita, pitali su ga zadrugari. Jel me zafrkavaš, rekao je Gagi. E, Dita je kralj, rekao je Filip. Ona me uvijek podržavala javno, naveo je Brendon. Ona me je pozvala na binu, rekla pozdrav za mog brata Filipa, pozdrav za šmekera sa farme i iz zadruge. Meni blam, rekao je Đukić.